Svi ste jedva čekali da im Padin i ja nastavimo serijal, tačnije da snimimo drugu epizodu Pješčanog dvorca, tačnije kako gradimo Pješčani dvorac. E pa, braćo moja, evo nas u drugoj epizodi, dobrodošli svi u novi video, odmah na samom početku, idemo na ovom klipu, pazite sad što ću da kažem, 101 like, ja, 101 like, a zašto? E pa, pitajte Impeta. Zato što Šone je to rekao. Tako je, bravo. Kratko, jasno, lupte subscribe, palite zvonce i obavezno danas u 6 sati dođite na live, braćo moja, link imate dole, prvi u deskripciji. E sad im padine, brate moj, gdje mi reci sljedeći, gdje smo mi stali u prošlom videu? Ja, Impe. Šta je konju da? Pa čeći, gdje su nam petovi? Moramo ih aktivirati. U kuruk saku konju je da. Ja. E, evo svinje, inače, svi ste pisali, mislim svi ste vidio sam par komentara da se svinja zove Mile, tako evo, da sam ja odlučio da svinče brata, mislim Mile. Da brata svoje. Pa što nije švinja konju? Pa može i švinja, eto, ako hoćeš švinja. Nemoj, nek bude Mile. Pa nek bude Mile, nebitno. Uglavnom, braćo moja, sad pišite kako da zovemo kokošku, znači, halo, 1000 komentara i 1000 prijedloga želim dole da vidim, a mi nastavljamo dalje. Ja ovo moram da prodam, ajde prodaj se, no šta, nije brate, se prodalo. Ka, prije nek što prodaš dvorac, uvijek idi na ono gore, majmune dan da uzmeš stvarčice. Ja, ne znam kontaš. Da li sam išao. Ti izbudala. Možda i jesam, nemam pojma, brate, ne znam, uglavnom nastavljamo dalje i u ovoj epizodi ćemo da otvorimo još jednog peta, braćo moja. Ne. Nemate konju. Pojma koliko se ovo igra, a? Skupljaj, majmune, skupljaj za tier 2 na ono jaje. Ja, dobro. I da otvoriš malo boljeg peta. Nisam baš siguran. Oj, be, ja sam brz, brate moj. Ja sam šutu za ovaj gribel udar. To je onak gribel udara, jel? Lucam. Ja sam dobio impe neku za skok u prvoj epizodi, braci. Ja, to je plava. A to je plava, dobro. Ajmo da vidimo, ljudi moji. Dobro, fino nam ide. Da li gore ima neki čest, mislim da nema. Nema, neće sad džaba da penjem. Idemo mi dalje, nastavljamo dalje. Bogati, kad prije majmune? Šut, ništa me ne pita. Kako je tako, ljudi moji, kad prije? Koji su kovčezi konju jedan? A? Kaki kovčez? Puno kovčega ima kad gore izgradiš level cijeli. Ja, nemoj sranj. Boga mi, znaš koliko dobijaš ovih sranja? Sad ću ja da kupim još jednog peta na brzinu. Moram. Moj, brate moj. Oj, cuku sam dobio, ljudi! Jel, come on? Cuku, ne znam šta je buton. Da vidimo, gdje piše come on? Yes, come on je. Aha, onda ne valja. Što? Oj, brate, koliko šelsova dobiješ. Pa dobar je, šuti, dobar je. Čuj, dobar je, šuti, ne valja. Mislim, ništa, u nekom tam prvo ne valja, pa je dobar, pa opet ne valja. A koman ti je najlošiji, razumiješ? Pa dobro, razumije, ali šta ću, volio sam ja da je legendary neki item, ali ne vezi. Dobro je ovo, treba kaž biti zahvalan. Tako da, ja sam zahvalan, idemo dalje, šta je? Dobio sam bruku šelsova, ja imam 277. Oj, padine, brate moj, sad idem na level 4. Gdje je tvoj dvorac, gdje da se nađe? Ej, evo ja ga produ, a hej kad ga napravim onda može. Ajde, gdje sam polako. Moro sam prodat konjino jedna. Joj, vidite svega, pa ovo je život. Ma ovo je život, ljudi moji, ba ova igrica, ja tebi im padne, ne mogu li jas kolikom si igra, a? Izgradio sam malo dvorca. Ajde, vidim, čes. Vije radim, friend, čekaj da uzmijem ovu... Kod jaja sam otprilike blizu. Op, kod? Blizu jaja, znači ti si na onoj strani. Op, šta je ovo, Impe, vulkano neki? Ja znam, to je Rukija, stalno nešto. Nešto pada, jao, padaju s neba ovi zebanci. Prirodne katastrofe. Gdje si ti, Impe, jel me vidiš gdje? Evo me na sredini sam sad. Prepoznao sam tvoju glavuđ, nije, jao. Prepoznao sam tvoju glavuđ, ovo moja glavuđa bila, dobro? Lažeš, pa moja jedino plava, majmune. Pa znao, majmune, jedan nek mi se učinilo plavo, ljud moj, ja ništa ne vidim, trebam kod oštog potitno. Oko mene sve je bijelo, sat na ruci košulja, cipele odijelo, jelo. Evo ga! Ja, vidite, ljudi moji, padina u dvorac ovdje, braćo! Čiji je bolji dvorac, moj ili njegov? Čekaj, sad ćeš ti vidjeti kad čone ja donesem još pjeska. Stavite da vi ode ja uzeti da vam izgrad svoj pjesak. Gledaj sad, dođi vam, dođi. Čekaj, sad ću doći, tu smo mi blizu. O, im padne, moram sam da spopnim do vrha, brat. Popnici, imaš dosta sad ovih gore, majmuna. O, vid majke, evo ga ovdje na jednom spratu, dobro. Puno mi kočega ima. Moram ovdje neki parkour odrađivati, jel? Pa moraš se potruditi. O, vidi ovo preko oblaka, skači. Mhm, jaja. Au gotivi, dobro. Op, super. 317 šelsova imam. Op, ne. Uskoro ću moći otvoriti novo jaje. Jes pao svega, ti smota konj. Ne mogu se popeti, padne, ja sam smota.
Aj, majmuna, majmunsko, pa ti je za tebi nikako jaj. Ja ne mogu vjerovat, šuti konjina, ima da se popnem ja ti kažem. Koliko imaš konjica, buras? 258. Ti? Bogat. Ja. Ovo vidi, imao sam i ovamo jedan čest, po njeg ćemo se vratit, brat. Ja sam smotan čovjek. Ja se ne mogu popiti, padne, a? Preporučio bi da dođeš do mog ovog dvorca, znaš koliko je? Čekaj, sad... Bogam nikad u životu veći gdje svidio. Čekaj, dalo sam da uzmem ovdje ovaj gore veliki čest, znači uvijek na vrhu... Ogroman je, brate. ...ima veliki čest, to sam uzo, imamo ovdje... I jao... Aj, te! Šta je jao, šta je? Upao sam u more, ne veze, idem ovo da prodamo i gradimo novi dvorac. Ispogino. Bam. Čekaj, produ. Jao, nema više ništa, živ sam ba. Eto me do tebe. Ej, šteta. Molim! Šteta, rekao. Možda obog da se usru. Eto me, Jesti, where are you? Aj, evo me, pored tebe, ali sad ću ja doći tamo, ništa se ne vrlo. Aj, dolazi ovamo, brazo, čekajte. Samo da skupim pjeske, eto me tada platovaći. Znači, da imamo, ljudi moji, ne smije da zafali ovog, nikad nije dosta, jel tako? Pa tako je. Evo, vratio sam se, brate, evo me, hej. Hej, halo, evo, idem ja, idem. Eto me, tu sam. Tu sam, dođi da vidiš koliko. Pa gledaj sad ovo, gledaj sad. Ja mislim da je... Cup, cup, vidi dvorca koliko je duš. Oj, da je ser. Pa još malo nećemo... Odu ja gore. Odu ja pop. Mogu ja uzijet čest kaka? Nadam se da ne možeš. Ne mogu, izgleda da nema čestova ovdje. Tako da ja se vraćam nazad, nije mi ovdje ljudi moji ništa zanimljivo. Znači ono što bi se reklo, ne, ničeg interesantnog, razumijete me. Jeste lajkovali video? Čuno je, nije interesantno. Što, pa nije, pa nije interesantno budalo jedna. Nije tvoje interesantno. Šta nije moje interesantno, nemoj... Neka ljudi, idemo... Moj dvorac je veći od tvog. Pa veći i sad, pa vidit ćemo kasnije šta će da bude budalo, ništa s ti ne skjera. Vidit ćemo, koji ti je level dvorac? Ništa s ti ne skjera, ja mislim da ću 5 sad. 5. Ej, ima 6. Bogat. Jojo. Lazniješ. I ti ga lazniješ. Mo ti ga lazniješ više, ne veze ljudi moji, ajmo, vidi sad ovo im. Oj, što ne znaš koliko imam shellsova? Ja nisam kod sebe došao, čekaj, šta koliko imaš? Lažeš, pogriješio si ono sranje. Jesam. Shellsova imam 500 komada. 500 komada? O bravo majmune, evo ti banana. Pa bravo, pa kad prije budalo? Pa šta da ti kažem? Pa ja imam 171 roki. 556 coinsa imam. A koliko ti reći 900 coinsa da košta, jel? Šta, ne, coinsa, 450 shellsova. Pa shellsova, ja na to sam mislio. Odo kupiti, sad ću te reći šta ću dobiti, ja. Gledaj sad common kad dobiti. Common sam dobio patku. Hashtag impe patka dole u komentarima, eee. Šuti, brate, ova patka je bolja nego ovo do sad sve što imam. Misliš? Ma nije misliš. Ja, znaš. Boga mi ti kažem, ma ja, pa piše, evo, 8, 7, 5. Da vidimo sad ljudi moji, bam, level 4. Dobri smo, imamo kakav tu chest da vidimo. Damage neki mogu praviti. A? Mogu neki i damage praviti. Bogat. Uj, brate, mogu sad skupiti 400 komada. Uj, ali im padne, znaš šta mi je samo krivo? Što nije malo bolje napravljeno ovo. Tipa, svaki put moram ovako skakat. Mislim, dobro je napravljeno, nego što nije stepence tipa. Možda će biti kasnije stepence. Ali moraš se potrudit slo ne dan. Koliko ti skupljaš kad dođeš na pjesak? Koliko skupiš komada? Zavisi, ne znam tačno. Nije zavisi. Sad ste reći. Sad ste reći sam da čest pokupim. Hop, hop. Stani budalo, evo vraćam se nazad. E, sad ćete reći, znači... A, koliko ti skupljaš? Po 14 komada. Po 14 komada, bogat. Aha. Ja skupljam po 8 komada. Pa dobar, nisi niti loš. Pa nije loše, realno nije loše, samo polako, bez ikakve žurbe. Znači ljudi, moram se potruditi da što više skupimo i papjarića. Ja bi više ovdje sada u papjarićima nazvao, šta je? Dođi ovamo da ispališ ovaj top. Gdje je top? Dobijaš coinse. Ovaj gore? Evo imaš topova neki, ja. Oj, evo ispalio ga i šta bi? Čekaj. To ti je zadatak. I ako pogodiš brod, dobiješ coinse. Ne, seri. Pa kako da nišanim s njim? Ne moš nišant, mora se brod tu pojaviti. Aaaa, e to je već onda fazu neki. Evo vulkana, brate moj. Op, čekaj, čekaj. Oj, padine! Evo gore coinsa budalo jedna. Gdje gore? Oj, po drvima i ovdje gore na planince, pom. Aha, brate, ja volio da dođemo nekako gore do onih oblaka. Jer gore ima brutalnih čestova. Gore vidiš oblake. Čekaj, čekaj. Gore na nebesu. Pa znaš koliko ti treba do gore budalo? Aj, šta ja znam. A pa treba ovdje ljudi još koliko hoćete, ej sad imam, znači to je to, imam 8 sekundi. Pjesak je u manjku, pjesak je u manjku, ja bih rekao da je pjesak u manjku. Kako u manjku, ne konta? Pa nema ga puno. Aha, nima, pa nam već ti ne ideš gdje treba, ko zna ljudi moji gdje se ova budala uzverala. E,
To je to, idemo sa grad dvorac. Bam! Da vidimo level 5. Dobar, prijatelju moja, ljudi moji. Sad je već teže, dosta teže postaje. Tako da će da vidimo šta će, kako će da bude. Halo. Vraćam se ja sad imam kući. Znači sam polako, ajde. Moj level 4 mi je sad. Level 4? Ja. Bogat. Bogam. Ne kontam, šta ti je level 4 polar? Pa donio sam pjeska, imam sad level 4. Aha. Sad moram donijeti pjeska da imam još levela, kontaš. A stan, do kojeg ti sad stigu ono levela? Sad ja mislim sedmi level. Sedmi level, brate mo. Ja. GG, jo ja ne. Ja sedmi, ti s peti. Ja nemam se, znaš šta ja kontam im padne? Da šta kupi ti možda 500 više elsova za 29 euro bucks. Kupi, otvori ovaj dobar boga, tu, možda hoću, dobro jaj. Hoću, ja. Znači ljudi moji, moramo ovo da uradimo. Koji je to sad? Ja, u ovaj 9, tier 2, tier 2. Ovaj 2500, im padne? Šta je? Nije. Pa gdje je taj tier 2 jebote? Eto ga tu u ovom. E, ajde da vidimo, daj mi bože nešto dobro. Daj mi dobro! Uncommon! Bogat. Jabolan! Uncommon ovaj neki. Jao! To je brutalna stvar. Jao, da vidimo ljudi moji. Take out. Če? Evo ga, im padine! Koliko sad skupljaš? I koliko možeš? Pa ne znam, sad ću vidjeti. Ovo delfin izgleda neki, ili riba, nešto jest. Delfin. Stingray se zove. Pa ugušćet se. Neće ugušbu, dalo jedna. Koliko skupljaš? Plus 19. Plus 19, nemoj strati. Plus 19, brate moja, ljudi moji, kakav masterizam. Kakav masterizam. Sad ćeš ti mene stići. Ha? Sad ćeš ti mene stići. Ne znam, da li ovo, nije ovo delfin, ili jest delfin? Nije, ba ovo više ko Aikula neka izgleda. Nije, to je Stingray Aikula, ja mislim. Jel Aikula? Ja dobro, ma, ja mislim da vidim ja, bolan, neke zubi stu, ovo ono, ne izgledam kao delfin, bolan. Delfin je lijepa, mislim lijepa i Aikula da se razumijem, ali delfin je ljepši. Ne vezi, počeo sam pričam gluposti i jao Impe. E, konj, koji sad, sad mogu, brate? Šta sad mogu bukvalno da skupljam 425 ovog pijeska. 425 pijeska. Da, koliko ti imaš? Dobro, ja 400 mogu, nije loše. Ali brate, kod tebe pijeska uvijek više ima nego kod mene. Nije fair. Koga bola? Kod tebe blizu ovog. A čini ti se ljud, moj, čini mu se 100%. Ma ne činim se, kod mog nikad nema. Čini se majmune, jedan ludi, a sve ti sa mene pravi budaleom. Pa ne ideš gdje treba, rekao sam ti već jednom mjestu čovjek. Evo ga. Napunio sam, što ne? Da vidimo. Koliko im je sad burac, brate, nisni svjestan. Koliko imaš, koji im sad burac? Coinsa imam 895. 855, pa bravo majmune, 95 konj jedan. Im padne, to je to, brate moj. Šta je to? Ja dvorac gradim ušće, i jao, zajebo sam se, prodao sam dvorac, nisam uzeo ljudi moj. Ja, nisam uzeo bitne stvari, bože, ne vezi. To ti najbitnije da uzmeš, ti da uzmeš. Veske me se ugasio, braćo, ali nikom ništa. Jak si ružan, hajde. Marš budaletino jedna, da vidimo, braćo. A? Možeš ti rekao, joj, ne mogu da se popnim, padne. Da vidimo mi, braćo moja, koliko će nama trebati još para, znači da bi napravili, da bi uzeli još nešto. Ovam, znači ovo je tier 2, da vidimo tier 3, ja mislim da je ovo. Ne, ovo je tier 4, ovo je tier 3. Koliko je tier 3, koliko je tier 3, hoću da ga ja kupim. Koliko? 2500 budalo. Uj, koliko to košta? Pa ne znam, sad ćemo da vidimo ovdje u shopu kada kliknemo. 2500 ti je 99 robuxa, 100 robuxa puno. To je već puno. Možda puno, boga. Ma puno ja šta je neka. A zam Stimpe, daš 2500 i dobiješ neku glupost, brate. Pa to, zato je puno. A, i ovo sam ja, realno ovo je se meni sad na primjer isplatilo, ali evo imam dobro. 422 shellsa. Bogat. Evo ga, level 4 buras, level 4. Ne smijem ljudi moji sam da zaboravljam da ovdje... Da, level 4, valjda level 6 majmuni da. Ma level 4 mi je sad, da razumiješ, a iće do levela 6. Aha, znaš ti, do levela 6 ili 7 sad, ne znam, nije već koji... 16. Šta 16? Ništa, zezam se. Mene našu zajebala. Fali mi još, šone, jedan shells mi fali. Ja. Okej. Čekaj, ode sad Impe da otvori još jedan pet. Čekaj da vidimo burazer moj, znaš šta sam ja, ja sam zato... Da ja napravim ovaj dvorac do kraja, slušaj me ovako. Da napravim ovaj dvorac do kraja i da ovdje stanimo sa videom. Tačnije da stanimo onda sa videom, pošto ja mislim da je sasvim dovoljno. A vi ljudi moji obavezno dole u komentarima pišite da li želite možda još da igramo i da snimamo. Pa logično da žele konju jedan. Tako da braćo moja da vidimo. Hop! O, impadine brutalno izgleda, brate moj. Sad je ovo dosta ozbiljna priča.
Malaznije što ne, ja mogu 500 sad da skupim. 500 mogu da skupim. Boga ti 20 skupljam. Ma svaka čast, kenguru. Uglavnom, braćo moja, mi ćemo ovdje sad da stanemo. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Gledaj petovi kako se fino okuplja oko mene. Obavezno posjetite brata Impadina i to je to. Veliki, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Boj.